Ja sam hteo sa vama nešto da porazgovaram. Reci šta se dešava? Ima veze s Tatjanom. Nikola, molim te, zatvori vrata. Hoću. Zato što sam još uvek zaljubljen u Tatjanu, eto. Moraš da dođeš do mene. Ja, a znao sam da ćeš da popustiš, a? Nisam poklekla, imam problem. Nešto me preseklo u leđima kad sam brisala prašinu. Čekaj, zašto to nama sad govoriš? Zato jer nas je Ceca videla kako se ljubimo. Tata, ja moram nešto da te pitam. Da li ti misliš da postoji mogućnost da je Tanja Cecu udarila kolima? Una, hvala ti. Jel čula? Nemam pojma. Rade, nemojte da brinete, i da je čula, neće nikom ništa reći. Izvini, otkud ti to znaš? Pa Una je slaba na Nikolu. Ma nemoj. Da, pomaže mu u poslu, pokriva ga. Pokriva ga. Ljubavi, čime te pokriva? Čebencetom? Mnogo ti hvala, Junice. Dano! Stigao sam, Dano! Ilija, otkud vi? Otkud ti? Čekajte, kako ste ušli? Ja ušao kroz prozor. Ja sam ovde došao da vas obavestim da je izdat nalog za pretres prostorija kompanije RBG i svih vaših privatnih kuća. Da, morat ću da razgovaram i sa vašom gospođom majkom. Sa mojom majkom? Da. A zašto? Ovo je stvarno sumano. Zato što vi dobro znate da je ona bila umešana u krivične radnje vezano za zelenašenje, za falsifikovanje, za nedozvoljeno kockanje. Zar ne? Zdravo, Ilija. Zdravo, Dano. Pa baš nam je romantičan susret posle toliko vremena. Ajde sad raščistimo šta se ovo dešava sa Unom i sa Tomom. Ili si zaboravio da sam vas zatekla zajedno? A to, ne, zaglavio se prsten. Koji prsten? Moj prsten! Šta radi moj prsten na njenoj ruci? Zdravo, izvoli. Da li možeš da mi objasniš šta je moj verenički prsten tražio na tvojoj ruci? Stvarno mi je žao, Marija. I iskreno izvini. Ali sve je ovo jedan veliki nesporazum i uopšte nije smišljeno s nama. Ceca, nesreća, stvarno kako to veze ima sa nama. Pa evo, gospođa Milenković možda može da nam pomogne oko toga. Šta je to Ceca videla u RBG-u? Kao što sam rekao, ovaj USB je dokaz da je Ceca bila u firmi Radeta Božića. A šta je nju toliko uznemirilo da je istrčala iz firme? Gospođo Milenković? Nemamo. Kao prvo, ja ne vidim kakve mi veze imamo sa Cecinim kretanjem. Kao drugo, kako bih ja mogla da znam šta je ona mogla da vidi? Doći ćemo i do toga. Dakle, ona je videla nešto i praktično pobegla i to u takvoj panici da joj je ovaj USB ispao. Ja ne razumem šta je Ceca mogla da vidi. Golog Radeta je. Gospođo Milenković, šta vi mislite, šta je Cecu toliko uzdrmalo? Ne znam, zemljotres. Gospodine inspektore, šta vi nas u stvari pitate? Vas ništa. Vašu suprugu pitam zašto je juče bila u kancelariji Radeta Božića. Pa ja sam išla da se vidim sa Dakićem, sa direktorom marketinga, da se dogovorimo oko detalja proslave. I to je to, ja mislim da je sasvim prirodno da sam srela i direktora. Čekaj, Brešica, šta kao, zaboravila si mi kažeš da si bila u Ja sam tebi rekla da idem na poslovni sastanak, da ću posle da svratim kod Vanje. Mislim da je irelevantno da ja sa tebi objašnjam šta smo mi pričali na toj sastanku. Znači vi, gospodine Filipoviću, ne znate nigde ni sa kim vam je supruga bila? Znate šta, vi ste jako drski i bezobrazni. Dođete u moju kuću i tako nešto pričate pred mojim mužem. Gospodine inspektore,
između moje supruge i mene postoji neraskidiva veza uzajamnog poverenja. Lepo. Onda ja mogu da budem otvoren. Samo izvolite, ja imam jako maglovitu predstavu o tome u kom će to pravcu da ide. Siguran sam da je gospođa Radojković, odnosno Ceca, tamo videla nešto što je nateralo da beži i da se krije. Samo šta? Možda je videla, recimo, vas i gospodina Radeta Božića kako radite neke stvari koje ne bi trebalo da radite. Slušajte ovako, Gvozdenoviću. Moja supruga je ostavila Radeta Božića zbog mene. Ali pošto smo mi... Civilizovani ljudi, civilizovani, da. Mi smo sa Radetom ostali bliski prijatelji i sa celom tom pričom. Da, a da li ste onda vi, gospođo Milenković, rekli svom suprugu šta se tačno dogodilo sa dotičnom Svetlanom Radojković? Da li ste slučajno imali vremena da mu napomenete da je nju neko pokušao da ubije kolima, a da ste vi odmah nakon toga došli u RBG da izjavite saučešće, da pružite podršku svim zaposlenima, kako ste nam sinoć izjavili? Ti hoćeš da se mi pomirimo ili ne? Pa dobro, jel ti znaš kako sam ja loš recitator? Pa stvarno, tetka Dano, šta vam je? Ništa. Samo hoću da se zna da posle svega što mi je uradio, mora nešto kreativno, nešto romantično da uradi za mene, da me vrati. Vrlo jednostavno. Posle svega što si ti ja uradio? Da. A posle svega što si ti meni uradio, a? Eto, pa sad, vi njemu, on vama, sad ste kvit. Dano, ljubavi moje. Ajde, idemo kući. Pa evo, šta ti kažem, evo, izvini, molim. Evo, sve će da se promeni. Ali sve ima da se promeni i onda sve ima da bude isto kao pre. Ajde, idemo, ajde. Evo, Ilije, pa ti ne shvataš da se već sve promenilo. Došla sam iz one kuće u ovu oazu luksuza, čoveče, koja pripada jednoj javnoj ličnosti, da bome. A dobro, šta, ja ti nisam nedostajao, a? Pa jesi. A kao ja tebi nisam nedostajala. Pa da, no, jesi. Ljubavi moja, ali izluđuješ me, pravo ti. Pa i ti mene izluđuješ, čim si ovako blizu. Pa vi ste savršen par. Izvinite, pošto će ovo očigledno da potraje, ja bi da popijem nešto. Tetka Dano, ako možete neko pićence da nam... To je divna ideja. Mislim, ajde da drmnemo nešto, se raspoložimo. Ne. Slovo sine, ti ćeš dobiti, naravno, a ti ne. Moraš prvo da mi recituješ. Dajte tu pesmu, čovječe. Uopšte nije fora da me ispališ onako sinoć. Ej, Cvjetiću, ti znaš da mi to nije bila namera. Znaš kakav je ovde haos bio. Ja kako sam došao kući, toliko me sve izmorilo da sam odmah zaspao. Pa znam, ali mogu si da mi javiš, a ne da te čekam tamo ko neki kreten. Lepotice, ti si tako divna kad se ljutiš. Da. Ja sam došao kući, istuširao se, lego samo malo zatvori oči, samo malo da odmorim. Zaspao. Ali, evo to bi mogli da ispravimo, na primer, nekim ručkom. Morski plodovi. Gvozdenović, vidite ovako, naravno da je meni moja supruga rekla šta se dogodilo sa Cecom i to je nas veoma potreslo i ja samo ne vidim koje su to priče sad sa tim ubistvom, atentatom, šta, mislim, ne kapiram, saobraćajne nesreće događaju se svaki dan, samo je to juče izvučen Cecin tiket. Dobro, gospodine Filipoviću, prestanite. Vaša gluma je krajnje neuverljiva. Ta priča o neraskidivom poverenju između vas i vaše supruge, pa to ne pije vodu.
Ništa, ja ću sad vas lepo da zamolim da ovog trenutka napustite našu kuću. Sad, momentalno, s mesta. Šta je? Ajde, polako, smiri se. Gospodin je evidentno organ. Pa eto, mene baš zanima šta se to od nas očekuje. Pavle, ja stvarno ne mogu više da slušam apsurdne teorije, znači na temu jednostavno ne želim to da Rekao slušam. sam da prekineš. A vas da pitam, odakle vam ta količina insinuacija? Je li bre? Pa nemaju koga da optuže, pa moraju pošten svet. Ja sam došao kod vas da normalno porazgovaram. Mi od sada možemo da razgovaramo, samo u prisustvu advokata. Ako hoćete nešto da me pitate, vi me lepo pozovite da dođem u stanicu i ja ću doći. A sada vas molim da lepo napustite našu kuću. Hvala. Dobro. Ja vas držim za reč. Onda razgovor je završen, idem ja. Sam ću. Hvala. Dobro bre, Tanja, jebote. Što mi nisi rekla istinu bre, stvarno. Ja ću sve da ti lepo sad objasnim. Fantastično. Ne, baš fantastično. A ja ću tebi da dam vremena da smisliš šta ćeš da mi kažeš. Idem polava u jasle, a ti lepo smisli. Evo, ja jedva čekam da čujem, majke. Ne javlja se. Ne, ja stvarno ne znam šta će im ti telefoni kad se niko ne javlja na njih. Niko. Dobro, onda ću ja početi da rešavam stvari. Nikola zove Iliju, ja ću probati da dobijem Tanju. Hoću. Čekaj, zašto sad Tanju? Tata, zato što hoću da vidim da li vam se priče poklapaju, a i da se pobrinem da te više ne uznemirava. Jao, molim te, Marina, pa nisam ja dete. Svoje probleme ću sam da rešim. A mi smo već videli kako ti rešavaš svoje probleme. I sad smo na kraju svi upetljani. Pa šta? Zaljubljen si, tata, i samim tim nisi merodavan. Halo, Tanja. Ne, stani, saslušaj me. Dolazim odmah kod tebe zato što moramo ozbiljno da razgovaramo. Slušaj, ja mislim da ti nemaš puno izbora s obzirom da smo zbog tebe svi pod prismotrom. Da. Tako da možemo da sarađujemo i da probamo da rešimo ovo ili da postanemo neprijatelji. Opet. Tako je, dolazim odmah. Sačekaj, reci mi koliko Pavle zna? Aha, okej, ništa, Pavle. Dobro, evo krećem. Tako. Ta žena više neće da se meša u naše živote. Pa ne stvarno, mislim, jadno to dete. Mislim, jadan i Pavle. Pa sad. A ne javlja se na Ilija. Nema, ja ne znam, sve će nas pohapsiti. Sve. Dobro, ja sad idem kod Tanja, a ti, Nikola, reši kako znaš i umeš ovo ostalo. Čekaj. Šta? Stigla mi je poruka. Dana se ukočila i zvala je Slobu da joj pomogne. Dobro, reši Slobu, ja idem. Ćao, tata. Ćao, pufnice. Aj, vidimo se. Gosan Ilija, da vam kažem, u svim velikim ljubavnim pričama glavni junak mora da uradi nešto romantično da bi osvojio svoju ljubav. Pa ja sam se vratio. Zar to nije romantično? Ilija, ti si mene ostavio. Ostavio si me sa 5 reči na parčetu papira. Pa samo, ali ti si mene izbacila. Ja tebe! Jesi to, sa milion reči koji si me ovako zvocala na uvo. E vidi, nisam ja otišla. Ti si otišao iz kuće i ako želiš da se vratiš, moraš da uradiš nešto romantično. Pa da, je li tako, Slavo? Tako je. Ajde, izrecite mi nešto. Ajde, golubčići, pomirite se pa da svi odahnemo. A vi, Gosan Ilija, dajte tu pesmu da se dana umilostivi. Izvinjam se. Halo? I neku lirsku, molim te, nemoj Njegoša. Kako lirsku pesmu? Pa otkud ja znam lirsku pesmu? Pa ja sam oficir, Dano.
Pa Dušo, mora da si tamo u kasarni nekad recitovao na nekoj priredbi. Hajde. Pa jeste, recitovao sam jedan put Puškina, znaš, ali samo jednu strofu. Da čujem. Ali voljen sam i mogu da te shvatim. Ali ne muči me, Mila, ja te molim. Ne znaš ti koliko te silno volim i ne znaš kako duboko patim to. Nedostajao si mi čoveče. moja, da. Dušo moja, ljubav moja. Kako si mi nedostajao? I? Jeste se pomirili? Jes. Bravo. Mnogo ste slatki, ali sad moramo da palimo. Gde da palimo? Šta da palimo? Ma da bežimo. A zašto da bežimo? Tetka Dano, zato što vas traži policija. Zašto mene? Pa čekaj, možda mene traži? Nikola mi je rekao zbog nekih veza s ovim zelenašem Sakićem. Ajde, sad ćemo da vam dam da jedete pa da palimo. Ajde. Policija, otvaraj vrata! Nemamo vremena za klupu, ajde, beži do dvorište. Samo. Imamo nalog za pretres. Nije mene, sve bi vas pohapsili. Vidi, neće se slučaj uopšte. Ilija, ako nas uhapse, vraćaš se kroz lobe. Ma to nikako, Ilija, molim vas. Šta je ovo, neće? Vidi, otvoreno. A ti to. Otključano je. Dobro da nisu morali da obijamo. Da. Jel ima nekog? Imamo nalog za pretres. Otključano. Nema nikog. Možda su u dvorištu. Dobar dan, izvolite. O, dobar dan. Vidi ti malo kako se prikrada, pa mogo je da nas iznenadi s leđa, a? Šta tražite ovdje? Otkud vi? Ne razumijem. Ćete sad mene da hapsite opet. Sam sad banku obio. Kako ste ušli? Pa na vrata. Šalim se, bilo je otključano. A imamo i nalog za pretres, kolega. Evo, izvoli. A koga tražite? Tražimo gospođu Isidorović, piše tu. Tako reći vi tražite moju babu. Tako reći, vi sada mislite da je moja baba ona devojka sa snimka koja je krala lekove. Slušaj, dečko, da se ti razumeš u krivično pravo i krivične procese, ne bi tako svašta olako pričao. Razumeš? Mi ispitujemo sve dokaze i sve mogućnosti. I dok se sve ne pretrese, nikad ne zna šta će da iskoči. Razumeš? Ja se vam izvinjavam, gospodine inspektore, ali ja mislim da ste vi ovu kuću već dovoljno dobro protresli. Ili pretresli. Ako me razumete. Slušaj, dečko, mnogo s tim ogupiraš. A da ja tebe opet uhapsim, a? Ovog puta, recimo, zbog ometanja službenog lica na dužnosti. Šta kažeš, kolega? A? Razumeš? Kapiraš? Dobro, ajde, reci mi samo brzo, pošto je Pavle otišao u jaslice. Aha, Pavle je otišao u jasle po dete, a ti njega tretiraš kao dete. Vidi, ja mogu tebi sada da objasnim šta se dešava, ali nije trenutak. Ne treba ti meni ništa da objašnjavaš. Ono što je meni potrebno, to je da se kloniš mog oca. Izvini, on je mene jurio. I ti ja znamo da to nije tačno. Dobro, možda mu ja sam davala male signale, ali to je bio trenutak slabosti, ne moraš da brineš. Onda prestani sa tim trenucima slabosti i prestani da koristiš mog oca svaki put kad želiš malo da nahraniš sujetu. Dobro, to sve? Ne, nije sve. Hoću da uskladimo priče za policajce. Dakle, ti si došla
RBG da bi imala sastanak sa Nebojšom oko proslave firme. Vi niste direktno videli Cecu, videli ste ženu za koju ste pomislili da je Ceca, zato što je Nikola rekao da treba da dođe da donese USB. Inspektor Marko je bio ovde već. I ja sam se upravo držala te priče. Šta ti misliš da sam ja glupa? Ne. Ja mislim da si ti jako, jako pametna. Kad su ovakve stvari u pitanju. Nije sad uopšte trenutak da mi prebacuješ prošlost. Dobro, hajde onda da se vratimo na sadašnjost. Hajde, molim te. Našli su otiske na tastaturi. I moje pitanje je da li si koristila rukavice kad si pokušala da obrišeš snimke sa sigurnosne kamere? Naravno da ne. Onda imamo problem. Kakve veze ima to što su moji otisci na tastaturi? To ne znači da sam ja pokušala da ubijem Cecu. Slušaj, Tanja, ali mogu da ti dam jedan savjet s obzirom da vodiš život kakav vodiš? Samo izvoli. Ne izlazi iz kuće bez rukavica. Kakva priča. Ej, pa, ljudi, majke me, meni je ovo kao neki dobar krimić. Što sam se obradovao. Pa šta si se obradao? Šta je? Kriješ dvoje matoraca od policije, ti se obradao. A dobro, sad vas čuvam zajedno. Mislim, meni je to nekako dirljivo. Ja, Ilija, ja sam zbog tebe mogla da završim u zatvoru. Pa Dano, ti kažem, ne traže samo mene. Da, tetka Dano, sad vas traže oboje. I to zbog tvojih grehova u prošlosti, vamo sam ja kriv kao. Pa ti si kriv od kako je sveta. Ali vidi, Ilija, ima u tome neke draži, to što kad nas hapse, razumiješ? Pa kad mi bežimo, oni nas jure, pa, znaš, dobro kaže Slobo, kako ono, Slobo, Sonny i Clyde, tako. A ko ću ja da budem? Ti ćeš biti Sonny, a ja ću biti Clyde. Tetka Dano, sve u redu, samo je Bonnie. Pa kako ne znaš to? Kako se zove? Kako si rekao, Bonnie? Sonny i Cher su pevači, a Bonnie i Clyde su par kriminalaca. Da ja to nisam znao. Kako ne znaš to? Ti ćeš biti Bonnie, a ja ću biti Clyde. Tetka Dano, Bonnie je žensko, a Clyde je muško. Kako ne znaš to? Dobro, slušajte me sad pažljivo. Znači, ostajete ovdje dok Marina i Nikola ne kažu da je bezbedno da se vratite. Okej? Čekaj, Ilija, vi znate gdje što stoji, gladni, željni nećete biti. Ja moram kod Vanje zbog bebe, a usput ću da se vratim i kod Nikole. I nemojte slučajno da mi se svađate. Sada bi to bio čist luksus. Ma kaki. Tetka Dano, na vas oslanjam. Aj, vidimo se. Ajde, Slavo. Ovo me još uvijek zove Čekilija. Ali Dano, našli smo slobodu kod Slobe, a? Čekaj, pa daj malo. Jedan krug. Ja ne bih volila da Pavla ovo sazna, zato što ja sad sve hoću to da ostavim iza sebe. Opitaj Vanju. Da pitam Vanju? A da, ona zna sve i pomaže mi mnogo. Hoćeš da mi kažeš da Vanja zna za mog oca i tebe? Da, zna odavno još. Gospode, Bože. Ćao, Maki. Gde si? Kako si? Evo, držimo se. Jeo, je to zaspao, slatkiš mali? Zaspao, đubre malo, uvek zaspio u vožnji. Znaš, kao i Arsa kad je bio beba. Reci mi, ili ima nekih novosti što se tiče Cece? Ceca je dobro. Mislim, sad čekamo da se povuče hematu. A otkud ti je ovde? Otkud ja? Pa bilo mi usput, bila sam u firmi, pa... Pa mi ti nismo usput u kuće. Pa niste, ali ja zato ne idem kući, idem da sredim neke stvari oko proslave firme. Proslava. Čuvena proslava. Ali znaš da je bio onaj pandur? Da, dolazio je danas evo, neposredno pre tebe. Marko? Stvarno? Pa zašto, mislim, ti si mu juče sve rekla, ali tako? Mislim, baš su počeli da nas kinje. A šta je hteo? Pa ne, ništa, postavio neka pitanja, bio beskreno neprijatan, Tanja ga izbacila s gajbe. Pa dobro,
Tako i treba, mislim. Ako ovde nije službeno, šta ima da vas ispituje? Da. Samo meni nije jasno zašto ja nisam od Tanje saznao šta se dogodilo sa Cecom, nego od njega. Zato što ja nisam htjela tebe da upetljavam u celu stvar. Mislim, potpuno je besmisleno. Ja sam već bila tamo i kad sam već bila tamo, ja sam se vratila, ja sam čula što se desilo, to je sasvim logično. Ali ti zaista nema potrebe da budeš deo toga. Iskreno. A i Lav, mislim, šta bi se desilo sada da oboje odemo na ispitivanja? Gde ćemo s detetom? Ne, to najbolje da ti budeš van ovoga. Evo, Marina će da ti potvrdi da kao svaka majka prvo pomisli na dete. Tako? Da, tako je. Ja moram da krenem, stvarno, imam neke obaveze. Tanja, smo se sve dogovorili? Ma da, hvala ti puno. Da. Ćao. Ćao. Ćao, Pavle. Ćao, Maki. Meni se ovo ne dopada. Ništa mi se ne dopada, ni malo. A šta misliš da ja uživam? Mnogo sam gladna. Ajde da jedemo nešto. Šta, ti si gladna? Kao vuk. Au! Lula, lula, luske, da nam bele kluske. Pazi samo da se Helena ne prehvati. Neće, brate, obuko sam je slojevito. A i pokrio sam je. Pa vidi, napravio si detetu pokretnu saunu u kolicima. Tipična si srpska majka, tipična. Dobro, ne tipični srpski oče, što si me zvao? Šta je tako hitno? Mislim, nije da mi nije drago što te vidim, nego, brate, preko telefona si mi zvučao katastrofa. A i na stranu cela frka. Pa sad ne treba sad da budeš srećan, pa Marina je pristala. Konačno. Slobo, napravio sam glupost. I to veliku glupost. Stvarno? Da. Slušaj, ja tu ništa nisam kriv. Samo to da znaš. Prvo je ona mene poljubila. Lucky petting, a? U tim godinama, sram te bio. Stvarno. Dobro, ajde. Jel bila bar dobra riba, a? Ma ne bitno da li je ona dobra ili nije. Ovdje je samo bitno da sam napravio sranje i da ništa nisam rekao Marini. To je glupost, mislim, ne postoji apsolutna iskrenost. Ne, ja njoj moram to da kažem. Moram. Si lud, bre? Ako mene pitaš, nemoj ništa da joj govoriš. I pomoli se Bogu da ona to ne sazna. Okej, veruj mi. Ma da. Da, potpuno si u pravu, ujku, sve te razumem. Ma da, ali gledaj. Mi moramo da požurimo. Jer ako se Ceca probudi i kaže da sam ja ćerka Radetova, mislim, onda nam propada faktor iznenađenja. Nemoj da budeš nestrpljiva. Nisam nestrpljiva, ali mi je muka da ovde dolazim svaki dan i da me Marina tretira kao da sam ništa. Ponašaš se kao dete. Pa ponašam se. Ponašam se i to sa punim pravom, zato što i jesam dete Radeta Božića. I u ostalom, ujko, on čovjek uopšte nije nemilosredan kao što si ga ti predstavljao. On uopšte ne liči na osobu koju si ti meni opisivao. Da, gospodine. Jesmo, sve smo se dogovorili. Naravno. Svakako javit ću vam se ako mi još nešto bude trebalo. Ne brinite ništa. U redu, čujemo se. Prijetno. Kako ste, Rade? Ili ima nekih novosti o Ceci? Da, još se nije probudila, ali ide na bolje. Hvala Bogu. Sigurna sam da će biti sve u redu. Samo, Rade, ja moram da vam kažem nešto. Mislim da ovo nije pogodan trenutak za organizovanje proslave. Pa ljudi će misliti da je to bahato s obzirom na sve što nam se dešava sada. Nego samo poljubac. Pa samo poljubac, dane mi moje, ništa više. Slobo, kažem ti, ona je mene poljubila, nisam ja nju. Ništa nisam ja radio to, ništa. Ona je krenula, ti si je momentalno zaustavio.
Pa dobro, sad nisam je momentalno zaustavio, nego... Ali nisam je ni obe ručke prihvatio. Obe ručke. Pa je to bio poljubac ili vatačina? A mač! Čoveče, kažem ti, poljubac je bio samo poljubac, ništa više. A ovo sam se izrazio figurativno. Da. Dobro, da ja tebi pitam nešto. Da nema Marine, jel bi ti obe ručke prihvatio? A, znači sviđa ti se. Dobro, Johnny. Slušaj. Ona jeste, mislim, onako zgodna, znaš, lepa je. Ali mene, Slobo, mene samo Marina zanima. Samo moja Marina, ni jedna druga. Da. Razumeš? Da. Kaži ti meni ime i prezime. Ajde, završimo ovu priču. Stvarno, ne mogu više. Ne mogu. Šta, svom najboljem ortaku nećeš reći? Slobo, smaraš sad. Stvarno smaraš, neću ništa. Okej. Nemoj mi samo reći da je to ona na koju mislim da jeste. Slušaj me. Nemoj da misliš. Samo nemoj da misliš, molim. Okej. Lula, luske, da nam bele kluske, obe ručke, Sve se. Dobro, ne mogu trenutno da mislim o tome, ali razmislit ću, obećavam, da. Molim vas, razmislite, jer ipak mislim da je to dodatno opterećenje na celu ovu priču. Da, verovatno si ti u pravu, kao i uvek. Ali znaš šta? Ovolika mi je glava i ja neću moći da prisustvujem sastanku. Moram prvo da odem do bolnice, da porazgovaram sa doktorima, onda idem kući da se odmorim. Da, odmorite se lepo jer ovo sve nije dobro za vaše srce. I Rade, ne brinite za imperiju. U dobrim je rukama. Vidim to i drago. Doviđenja. Doviđenja. Zdravo, mama. Dobrodošla u naš mali klub, zvani Mali Kafka. Znaš ono kad u Kafkinom procesu dođe pandur kod onog lika pa mu uzme doručak? Pa, da. Dobar dan. Gospodine Mašiću, došli ste da opet maltretirate mog sina? Ne, gospođo Božić. Došao sam da vam uručim nalog za pretres. Ne brinite, sve je regularno. A mladi gospodin je bio ljubazan pa nam je objasnio sve što smo tražili. Da, šta ja da se raspravljam, mislim, ljudi su došli normalno, uljudno, imali su nalog, a i Bože moj, znamo se od ranije, ali tako? Da. Gde si ti do sada? Dobar dan. Dobar dan. Pa, ljubavi, bio sam kod Slobe. Kod Slobe zvao me nešto da mu pomognem, pa sam išao da mu pomognem, da. I baš lepo što si pomogao, zato što je uvek treba pomoći, jel tako? Naravno. Kako ste vi? Gospoda su upravo krenula. Recite mi samo, gospodine Mašiću, da li ste zadovoljni svojim pretresom? Pa i nisam, gospođo Božić. Nisam dobio ono što sam tražio. Ali osjećam da je tu negde, u blizini. Da, a pošto niste dobili ono što ste tražili, ja bih vas zamolila da... Svakako. Idemo, kolega. Mladiću, hvala na saradnji. Doviđenja. Doviđenja. Jer su Danu tražili. Da. Kad sam ja došao, niko nije bilo kući. Sva sreća pa mi je Keva Hajduk usput. Ne, dobro. Idem da se presvučem, ne mrdajte. Čekaj sekundu samo, izvini. Vaske me je pitao, pošto njegovi ne mogu imati neki problem, da mu pričamo Milicu na par sati. I ja sam mu rekao, okej, može. Pa može, naravno, što da ne, kad? Ne znam, kaže Javić. Izvinite, vas dvojica ćete čuvati Milicu. Da. A izvini, što da ne? Mislim, kad Sloba može da se snađe, što ne bi i nas dvojica. A i mene deca obožavaju. Pa dobro, to je zato što imate slične interesovanje. Dečaci, u redu je, ja ću da čuvam Milicu. Ne, molim te.
Molim te, Marina, pusti nas, pa ceo život vodim računa o kučićima. Pa što je toliko teško sa decom, ili tako? No to, mislim. Ja, da te pitam jednu stvar. Da li misliš da kad ju budeš bacio flašicu, da će samo da je vrati ili ćeš morati ti da ideš po njoj? Ne, ja vidim da ja moram sve da vas čuvam. Joj. Evo ja tebe da bacim kroz prozor, znaš. Dođi, dođi. Kažem, evo, tu je. Čekaj, daj malo, pa daj malo. Ne. Stani, stani. Noć, to nije brak. Ko je to? Ko je to? Ja. Ja sam Sloba. Slobo, zdravo. Idi, Sloba. Slobo. Dušo, pa, mislim, nismo ništa radili, majke. Ne, ništa, znaš, Ništa. Mi smo slagali po staljinu, naši, i tako. Čekajte. Da li ste se vi stvarno i definitivno pomirili? Pa napokon. Jesmo, Slobice, jesmo. Dajte da vas zagrlim. Nema nas goliš. Znaš što, mi smo se tako setili nostalgično nekih lepih trenutaka iz našeg braka. Dobro, to je lepo. Samo vi uživajte i osjećajte se kao kod svoje kuće. Pa znaš šta, morat ćemo se osjećamo još nekoliko dana kod tvoje kuće. Nema problema, Gosanilija, ostanete vi mesec dana. Evo, može i medeni mesec. Čekaj, Slobo, a stvarno nismo ništa radili, ja sam pokušavala da složim, ali Ilija... Dana, samo vi nastavite da slažete. Ja sam Helenu odveo kod Vanje, obećao sam da ću večeras da je pomognem, jer ona ide kod Marine i Nikole, a ja ću da budem sa Helenom cijelu noć. Mislim, možda i prespavam tamo. Čekaj, a vi ste se pomirili, da? Pa, nismo. Mislim, ako me Vanja večeras izbaci, ja ću da odem kod Kristine pa ću tamo da spavam, tako da... Ne znam, ajde, uživajte vi, laku noć, uživajte. Laku noć. Zdravo, duša. Znaš šta, nek mu je Bog u pomoći. Nek je tebi Bog u pomoći. Daj da nastavimo tamo gdje smo stali. Čekaj, nećemo nastaviti, molim ti, Ilija. Evo više ova Milenkovićka. Ja ne znam, ako nije udarila Cecu, ono nešto je drugo napravila. Nešto sigurno. Ti znaš da je ona promenila ime i prezime? Ko bi promenio? Drugačije se zvala. Da, bre. A kako se zvala? Zvala se Anastasija Benčić. Zašto mi nisi rekao? Za tatu i za Tatjanu. Baš to. Znam, ali Maki stvarno nisam mogla. Poverljive informacije, lekarska etika. Vanja, ja znam spisak tvojih pacijenata sa sve imenima, prezimenima i dijagnozama. Ti sad meni pričaš o lekarskoj etici. Ej, si dobro. Rekao mi je Arsa da je Ceca imala neki udes. Ma jeste, udarila je neka budalčina kolima, ali bit će dobro. Šta radiš to, Slobodane, jel? Ne, znaš šta? Prestani. Jednom da ti debelo naplatim sve te emotivne ucene. Reci mi odmah šta je to trebalo da saznaš. Marko, ja zaista ne znam. Ja sam u šoku. Ti ne shvataš da onaj koji je pokušao da ubije Cecu vrlo lako može da pokuša da ubije i tebe. A što bi meni niste rekli, doktorka, da na svakom ovom leku koji ste mi dali ima crveni triangl? Da ja ne smijem, recimo, sad kad popijem taj lek i sašijem, na primjer, 10 rakija. Ja ne sam sedem u auto, ću glavu da izgubim. A pre neki dan počeo mi se multi, nije, vidim, evo, ništa, ovako, samo bilču, klima, glava pada, sama, ovako. Zovu iz produkcije. Pa, nemoj se javiti. Ma šta je, si ti normalan? Sigurno zovu u vezi emisije. Danas imamo sastanak sa produkcijom u vezi unapređenja koncepta emisije i ugovaranja nove sezone. Da li možete da dođete? Samo kažite u koje vreme. Možete li u 5? Pa naravno da možemo.